Dobroveče, dragi gledaoci. Pre svega da vam se predstavim, ja sam Ilija Benjak, član informativne službe Srpskog pokreta Dveri i deo izbornog štaba za grad Kragujevac u ovoj kampanji koju ću zajedno voditi sa svojim prijateljima, braćom, saborcima iz Srpskog pokreta Dveri i takođe iz Srpske stranke Zavednici. Dobro večer, dragi gledoci. Ja sam Nikola Kujović, član izbornog štaba ispred Srpske stranke Zavetnici. Ovako, u narednom periodu ćemo se osvrnuti na prvom mestu na komunalne teme, na probleme lokalne zajednice u Kragujevcu i u selima u okolini Kragujevca. Tako da možete slobodno u narednom periodu postavljati pitanja vezana za vašu zajednicu, Zajednici. postavljati pitanja, pričati o vašim problemima i naravno mi ćemo vam odgovoriti mi, nas dvojica, ispred izbornog štaba, kao i naši kandidati za odbornike u Skupštini grada. Pre svega, zamolio bih sve ljude koji inače prate moj rad, prate Srpski pokret Dveri i Srpsku stranku Zavetnici, da nam maksimalno probaju svojim učešćem olakšati posao. Ne mislim sa time da ćete ići po terenu slikati, raditi bilo šta, već da se uključite, da vi postanete naš član, u smislu ne da se pridružite samom pokretu ili stranci, već jednostavno da budete neko ko će zajedno raditi sa nama. Da probate da nam predočite koji su problemi koje imate u vašoj mesnoj zajednici, u vašoj opštini, u gradskoj, samoj sredini i da jednostavno probamo zajedno kroz tim eksperata koji posedujemo, što se tiče i komunalne sredine, što se tiče komunalnih pitanja, što se tiče pravne sredine, pravnih pitanja i svega ostaloga, probati da zajedno svi rešimo sa vama. I sa Srpskog pokreta Dveri i Srpske stranke Zavetnici stoje ljudi koji su po svojoj profesiji bezbednjaci, ljudi koji se bave bezbednosti dece, svih nas. Postoje ljudi koji se bave samim radom u nekoj profesiji tipa profesori srpskog jezika, kao što je sam naš gradonačelnik ili ti kandidat za gradonačelnika Nada Petrović, profesor srpskog jezika. Takođe imamo ispred stranke, Srpske stranke Zavetnici još dosta kvalitetnih ljudi, pravnih ljudi koji rade sa pravom, koji se razumeju dosta toga i naravno probaćemo sa svima njima da radimo dosta kvalitetnog sadržaja. Mi smo dve medijske ličnosti koje ćete u budućnosti viđati na mom YouTube kanalu, ali naravno i podcast radit ćemo kako ja, tako i Nikola. Radit ćemo sa našim kandidatima koji su kandidat za gradonačelnika i kandidati za odbornike. Pričat ćemo sa njima o opštim temama. Takođe bih zamolio svakog od vas koje mogućnosti da napiše komentar dole šta je problem u njegovoj mesnoj zajednici, a da se tiče grada Kragujevca. Takođe, na našoj lokalnoj listi se nalaze i kandidati koji će biti, nadamo se, izabrani za narodne poslanike u Narodnoj skupštini Republike Srbije, tako da možete postavljati pitanja i pisati o problemima koje imate, koji ne mogu da se reše baš na nivou, na lokalnom nivou, već na republičkom nivou, tako da i oni mogu da vam pomognu, da vas saslušaju i da probamo zajedno da nađemo rešenja i na višem nivou od lokalnog nivoa. Mislim da jednostavno shvatate ozbiljnost našeg rada i da želimo ne samo da budemo oni koji obećavaju, jer svesni smo da politika ima toliko loših strana i da u politici u većini slučajeva se ljudi služe sa lažnim stvarima, obećanjima i drugim nekim svojim sredstvima kojima se mi nećemo služiti. Naša izborna sama kampanja biće časna, iskrena, tradicionalna, hrišćanska i druga religijska porodica. Poštujemo svake običaje, tradicije i očuvanja naše zemlje, ukoliko je stvarno to moguće, a takođe i grada Kragujevca, koji je četvrti grad po veličini u Srbiji i mislimo da grad Kragujevac zaslužuje svoje sjajno mesto i da vidite da Kragujevac mora da se vrati Kragujevčanima, ljudima koji žive tu, takođe i ljudima koji su se doselili sa Kosova i Metohije. Tu je Nikola koji može to da potvrdi, imamo dosta prijatelja sa Kosova i Metohije koje su došli ovde i njima treba da se da pomoć, to je naš narod i trudit ćemo se ukoliko ne možemo
mi kao odbor ovde da napravimo mnogo toga, trudit ćemo se da bar na, mogu reći, slobno republičkom Da. nivou dođemo do toga da se reši problem Kosova i Metohije i da Kosovo tamo se vrati gde mu je mesto, a to je svom narodu, Srbima koji su oduvek čuvali svoje vekovno ognjište i borili se za njega i dali svoje živote kroz istoriju kako bi očuvali Kosovo i Metohiju u sklopu Srbije. Uključite se u našu kampanju. Recite koje probleme imate, recite vaše ideje za rešavanje postojećih problema. Mi smo tu da vas saslušamo i da zajedno rešavamo te probleme. Jer ovo je jedini državotvorni blok, jedini blok koji radi na očuvanju srpskih nacionalnih interesa, kako srpskih, tako i svih naroda koji žive na teritoriji Republike Srbije, jer nama je Srbija jedina država koju imamo i nemamo drugu rezervnu. Pozdrav i želim vam svako dobro. Sa moje strane isto, veliki srdačan pozdrav, hvala vam i svako od vas ko bude napisao neki problem ili nešto, trudit ćemo se da ga lično kontaktiramo, da dođe ovde kod nas i da popričamo o njegovom problemu i da probamo sa našim timom eksperata da snimimo o tom problemu i da pričamo kako bi taj problem mogao da se reši. Još jednom hvala svima, vidimo se na izborima, zaokružite broj 11 za grad Kragujevac i broj 4 na republičkom nivou da pobedi državotvorna snaga, prava Srbija, čista Srbija, časna Srbija i da jednostavno dokažemo da složni kao Srbi možemo sve. Bog je uz nas i naša bratska snaga između sestri, Srpkinja i braće Srba.